Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu. Sa nama, to jest sa mnom je Bon James Bon Beach. Jo, jo. I tajanstveni posmatrač koji će povremeno da se uključuje. Ovu igricu mi je predložio jedan drug. I rekao mi da neće uspjeti da pređem. Sad ćemo da mu dokažemo da nije u pravu. Krećemo. Danas. Ok, šta sad? Ja sam ovaj čigica. Ne. Ja možeš skačiš. Aj, mogu na ovo. Dobro. Idemo. Mogu da padnem dole? Možeš. A, stani. Alo, stani. Pa će sam. Vidi ove bodlje. Bodlje, da, preskoči ih. Žipala! Idemo dalje. Ovo, ima je. Što je sad ovo? The Field of Dreams. Kako je komplikovan, ne znam se. Čekaj, stani. Mogu... A može da poveći? Ali, mogu da ugoti... Može da ugoti... Na što je? Space? Nije. Space. Alt? Nije Alt. Shift? Ctrl. Ctrl. Prvo je Ctrl. A, jeste. Okej, okay. Uspeli smo. Opa. Idemo dalje. Znači, komande, levo, desno, gore, dole, Ctrl. Ima li još nešto? Nemoj, nadam pucam. Se. Mogu da pucam. Super. Pa ovo nije teško, viš, sad siđemo ovdje dole. Da. I sad samo tamo, opala! Idemo dalje. Idemo u mrak. In the darkness. In dark. U mrak in the dark. I... Čovječe, kako se otkači ovaj lanac. Šta sad? Sad ne znam. Šta ti je kova kane? Ja nemoj mi skačiti. Dokle ću ovako da se vozikam? Pašćeš sa broda. Ti ćeš pasti iz broda. Sa brodića. Evo ti ovdje kopno, vidiš kopno na vidiku. Kapetane, vidio sam kopno. Kako sad? A ne mogu da... Možda sam trebao... Nešto da uzmem. Ja, čemu služi ovaj, viš tu? To. I sad dovučem. To, da dovučeš, da skočiš. Koliko je komplikovno. Ubilo se. Sad. Čekaj sad da dovučem brod do gore. Ja mogu to da uredim. Gde možeš bre? Ne mogu to da uredim. Super. A ima vamo nešto. Vidi, mogu se popnem na ovo. Uš, za malo, Tarzan. Idemo. Opala. Dobro, pa napredujemo, dosta smo mi prešli ovako. Ako ovako se nastavi, mislim, imat ćemo znatno velik napredak. Mislim, pračačamo ga. I tako da... Bravo. Uplaši me je! Šta je to? Zamka za medved. Nisam vidio. Čekaj. Dobro. Ne krećem iz početka. A vidi, mogu to... Vidi. Op. Čekaj, mogu to da preskočim, nadam se. Možeš. To mogu. Opa! Mogu. To. Uspio sam. Idemo dalje. Znači, moram da pazim na zamke za medvede. Reci mi ako nađeš zamku, ako vidiš zamku... Evo je zamka. Bi možda pojao nešto dati. Za medvede, evo. Zamka za Bear Grylls-a. Ajde. Šta da radim s njim? Za malo da... E, možda trebaš da... Da se ubijem. Ne, ispod toga. I šta onda? I da se ubijem, da. Nisam to hteo. Čekaj. A možda trebaš da skineš to da upadne unutra? Taj leš. O, ovako? To. Pa razmišljaš ti. Moguće. Pa to mi deluje kao... Nemoguće misije. Da sam ja... Dobro, nebitno, malo... In the hood I have... Ne može sve da bude perfektno, mora malo da bude... Pa dobro, to mora se desi. Još, eto. Sad se zaleti. Cap, carap, cap. I ka... Bravo. Kako sad se možeš početi? Za malo. Da se ubi. A ti se ubi, vidi. Preskočio sam. Samo se ubi. Neću se ubi. Samo ću sačekati da se doklati do mene. Doklati se. Tako, sad je gore.
Ovam? Tako. E, tu. Tako, tako. Tako, tako. Sad, tako. Idemo samo, ko Super Mario, samo desno igram. Pa da, a možeš i u levo. Možeš i u Super Mario. Ne možeš u Super Mario, ali ideš levo. Kako ne može? Ne može, on ide samo desno. Samo desno? Pa zato što mu ga pojede slika ako skrene levo. Pa čekaj. Ne, može da se malo vratiš. Gdje da su? Pa može, a mamicu ti! Lopta su tu. Lepo si bre loptu bre, kuka ne bre. Zem ti. Pa si bre loptu bre. E, nije ti to za futbal. Ili za basket. To je moj fenjer. Ja ga šutnem, on se vrati. Dobro, idemo dalje. Mislio sam da su ovo bolje, to je trava. Samo trava. I malo je ono... Samo... Čup, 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 kutija. Kutija i voda. E. I mušice. I mušice. Tu može pluta čoveč. Vidiš kako si se udavio sad. Ček, a ja ne mogu da plivam. Ne možeš, ti si mutal. Ja sam... Neće da može. Ne, pa, pa. Za malo da upadnem. Možda treba da gurnem, pa da... E pa možda. Pa da plivam na kutiji. Meni možda. Da plivam na kutiji. Ne treba. Ajde kutio. Da, pa, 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 ne! A! Šta radiš to? Pa htio sam da plivam. Joj, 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 joj. Čekaj, stani. Čemu služi ovaj konopac? Pa da... Da se popiš. Ej, kad si... Ko onaj iz lifta. Ej, možda pada kiša, pa ćeš... Moći da hoćeš. Stani, stani, proradili su mi zupčanici. Vidiš kako mi se dim izlazi iz ušiju. Kako mi radi mozak. Haha, ovo nisi očekivao. Ne. E, sad se tamo zaljuljam na ovu grančicu. Puf. Pazi, pašćeš. Ako pukne gran? Jo, mogu kroz drvo da proćem, super. Dobro znati da mogu kroz drveće da proćem. A ne, mogu kroz drveće da proćem. Zašto? Ovo drvo je laž, ovo drvo je prevara. Hologram. E, vidi ima tamo. Opa! Op, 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 op. Jo, vidi tamo ono što je ono. Sad ćemo da se tamo... E, pa pazi bre, nećeš spati. Ko mi kaže? Ti njega. Jo. Šuniš ti to. Sa bum! Ne znam se, moša, moša. Slomio sam, šta je to bio, neko jaje, nešto sam slomio. Ne znam što je to, nebitno. Ovamo imam drvo. Sve gurni, gurni to. Gurni, gurni. Opa, mogu li gurni? Pa kuda sada, ja sam mislio da će mi napravi put tamo. Ajde, sad ću da... Ajde, spusti se dole, nemoj da budeš retard. Imbecilo. Dobro je. Ja sam mislio da ćeš se ubiješ. Kakav si fantom? Ti si bre fantom. Dobro, i ovo gurnem ovdje, op, i tako se prelazi igrica, ne ono kao što mi ti govoriš. Da. Šalim se. Strašno. Pazi, ovo će ti padne, neće ti padne. Neće mi padne na glavu, pazi. Žibre, moša gospodina. Mislim stvar... Što je beptište, au. Aha, beši, mam, čekaj. Šta je bre to? Pa zarobljen je u drvetu. E pa, šta je to? Pa šta možda bude? Pauk. Pauk. Ali ima samo šest nogu. Gdje što možete da hvati? Aha, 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 aha. Op! E, pazi. Opasan je. Možete da hvati? Ne može. Vidi ga. On se, dok napravi zalet. A čekaj, kako ja da prođem sada tamo? Vidiš što mi nišan? Tebe ću da... Možda trebaš da ga uhvatiš? U zamku. Evo je pala je zamka. Pala je zamka. Ajde, preskoči i nemoj da umriš. Pa bre. Pa gde je zamka? Idemo. Sad ću da te uhvatim u zamku. Jao, moram da požurim. Ajde. Sine, ajde. Pa si bre? Nišani me. A ne, meni će... To. E, sad si ga zajebao. Tako da se namesti zamkica. Ajde opet. Beži! Sad! To! Fuj, polio me njegov... Ova noga je zajebana. Ova zna i kung fu. Ima crni pojas. Razbio si, uspeo si zamku da polomiš za medvede, a to je ti si pao. Čekaj, vidi, a ja mogu da prođem kroz ovo, mogu sam samo da prođem, a ne, onda bi me pojao. E, čekaj, stani.
čekaj, ajde da zapamtimo. Znači, prošli smo ovog pauka retardiranog. Da. E, i tu ćemo da stanemo, zato što nemamo nemamo da, više vremena. A da, nemamo više vremena, dobro. Tu ćemo sada da stanemo i da nastavimo u sledećoj epizodi. Ajde. Tajan Stanić se nije ni priključio, on je samo ovde sedeo i nadgledao. Sjedeo i nadgledao, mislio je. Šta? Milka Canić. Dobro večer. Doviđenje. Doviđenje. Dobro večer.